Stojanče dolazi iz Velasa iz Makedonije. Supruga, četiri prijatelja. Sumorno jutro. Nad gradom se budi i jutarnji prodavci na posao kreću. Ženom rukom tražim svoju sreću. Voleo sam, patio sam, ni za jednom ko za tobom. Šta ću kući kad je prazna, ne znam. Šta ću sam sa sobom? Aco, prvi glas! Voleo sam, patio sam, ni za jednom ko za tobom. Šta ću kući kad je prazna? Šta ću sam sa sobom? Nije, supruzi je najteže. Koliko se dugo u braku već? 2 godine. 2 godine? Da. Dobro. Je dobar muž? Da. Je sluša? Sluša. Usisava po kući, pere, tanjire, sve. Dobro, rekao samo da pitam. I još stiže da peva. Pa on je idealan suprug onda. Jep. Krema, krema, hvata vazduh, hvata vazduh. Da, stresa. Oni ga ne vide, oni iza zavese. Ajde, coci. Ajde, coci, kaže drugarica. Nestaje mi snage. I ne mogu dalje. Umoran sam, ne znam. Šta to znači, kreni. Zbog tebe sam nekak voleo da živim. Baš me briga šta će da misle o meni. Patio sam, ni za jednom ko za tobom. Šta ću kući kad je prazna, ne znam. Šta ću sam sa sobom. Voleo sam, patio sam, ni za jednom ko za tobom. Prazna, ne znam šta ću sam sa sobom. Četiri, četiri. Eto, Šaban i Snežana, nedostaju dve. Četiri. Čekali smo, brojali smo da li će možda doći do broja 6, ali to se nije dogodilo. No, naravno, ne treba biti nezadovoljan da čujemo produkciju. Evo, daćemo reč predsjedniku žirija. Šaban, izvoli. Pretpostavljao sam da ću ja biti prvi. Pa ja sam osjetio neko iskustvo. Vidi se da je pečen pevač. Ima tu dosta tih falinki nekih i tog...
nazovi, nazalnog pevanja sa ali vidi se da je iskusan, pa nekako, eto, baš samo zbog toga sam i glasao, inače, nije meni to baš nešto specijalno bilo. Zorice? Ma ja sam osjetila da on svu svoju dušu izlio ovu interpretaciju. I meni je to, u stvari, bilo najvrednije u svemu ovom. Aco. Ja kad sam čuo šta ču kući kad je prazna, ja sam odmah glasao. To je to, to je to. Bravo, meni je to super. Da. Snežana. Ja sam nagradila njegovu hrabrost. Inače, istini za volju, nije to bila dobra interpretacija. Ali odabrati ovakvu jednu pesmu, zaista čovjek mora bude hrabar. Obzirom da su i kolege pritisnule, eto, solidarisala sam se. Da. Bosanac? Prvo, opa, to je toliko i tezgaroški jedan fazon, ono, ispod šatora najnižeg nivoa. Hoću kući, neću kući, prvo, to uopšte nije problem kao problem, nego je veliki problem što pjeva na srpskom jeziku, prema tome da treba i da skine, kako treba. Dalje, sam početak je bio falševi. Treće, kasnio je na upadima, na izdržavanjima, borio se, vraćao se, to jeste iskustveno što je rekao gospodin Šaulić, međutim, to je to, sve to je onako, ko kad za jedan ručak, pa svu hranu u jedan tanjer strpaš, pa ne može se sve u jednoj pjesmi pokazati. Dobro, Ana? Ja sam se sve vreme pitala ako sam slušala ovu interpretaciju, da li je ovaj momak ikada čuo originalnu, prvu snimljenu verziju ove fantastične pesme Ljube Aličića. To uopšte nije imalo veze sa tom izvornom verzijom. Ovo je, imam osjećaj, slušao neke žive snimke i tu pokušavao da se malo igra, ali nije to po meni uopšte ni prići. Ne, zažalim. Zorica ima repliku, izvoli. Pa, nemam repliku, samo hoću nešto da dodam. Postoji jedan pevač koji se zove Boškić i svi ga vrlo dobro znamo. I pesma koju sam ja snimila i koja je bila na festivalu Dan po dan, i on peva na jedan svoj način da ja vrlo često dok ne dođe do teksta ne prepoznam, ali toliko ima svega tog lepog da i ja volim tu njegovu interpretaciju da slušam više nego svoj. Znate šta? Imamo danas zaista puno kandidata. Žika i ja smo isto sada u nekom razmišljanju. Pa dobro, u baraž može da ide. Ja ću prisku svakom sad, ako ovo bude reper. Možeš to da ponoviš glasnije? Prisku ću svakom na početak, ako ovo bude reper za dalje. Pa nije za dalje, zato i mi tu, evo, sad razmišljamo šta da radimo. Jesi još stvaru... Mnogo grešaka i dikcijskih i intonativnih. Kad ti hoćeš. Mi ćemo da kažemo ovog puta ne. S obzirom da je takva odluka, podižemo video zid da upoznamo takmičara. I poželjet ćemo ti dobro veče. Dobro veče. Odakle dolaziš i... Od Veles, Makedonija, se vikam Gočevski Stojanči, imam 28 godine. A, sve si ti to nama lepo u cugu rekao. Ti se baviš pevanjem, pretpostavljam, oni su čuli iskustvo, da, samo da potvrdiš. Važi, hvala ti, pa eto, možda nekom sledećem hvala prilikom. Hvala i vas, prijatno. Zdravo. Stojanče, bravo, aplauz za ovde, tvoji. Sljedeće, ozdiji se ti, a? Da. Pa mnogo vreme čekav tamo. Mnogo komentari, mnogo... Da. Interesantan styling, moram da ne znam. Plavo, bordo... Da, mi pomogna boja ta žena. Žena. Zato, ona je zaslužna. Žena ti izvalila. Kaže da kod kuće usisavaš. Pereš sudove. Gotvam. Spremam koja nidat gosti. Serviram se. Se, naravno. Da. Dobro, imaš još duha. Jesi mnogo razočaran, kažem? Ne, nisam razočaran. Во секој случај не е ништо изгубено, значи додав само да си ја пробам среќата и тоа е тоа. Што се однесува до пењето, работам веќе активно 10 години. Добро. И тоа е тоа. Значи можеќе има и следна шанса наредната или понаредната година здраве. Да. Ја ти желим среќен пат. Хвала.
Živ bio. Hvala. Hvala vama. Prijatno.